evo, ženica mi sprema. Vanilo i jaja, pošto neće da jede kuvano. Prvo mi vredi ovako. Sad stavljamo jaja. Samica ne skroz da se ono zapeče. Da ne bi, dok se jaja istuže, ona će biti tad ta manj. Ljusku neće. Baš ljuske da vam upadne. Evo je sve jajca. Malo posolite, evo ovdje mi to na malo. Nema veze, to je kavica, to je zdravo. Zdravo. Ne moraš mnogo. I sad. I evo, ta-na-na-na. Ručkić izgleda ludilo. Ja volim da ostane to malo žumance, da može da se umoči. Ludilo šizenje. Prijatno, drugačije.